Evo, Deki, jako ne peca, upisao se u listu strelaca. Evo, čovjek koji ne veze sa ribolom, znači ne peca, ne bavi se ribolom, ali upeca ovu štuku. Da se vidi, ajde da te slikam da imaš za uspomen. Dobre. I poslije da je poljubiš i pustiš. Evo, nastavljamo klip, poslije smo uradili nekoliko slike. Znači, Deki svoj ulov, časno, pošteno vraća u vodu. Svaka časa.